Šnitri moji, jeste li znali da možete igrati sve igrice na najvećim postavkama koristeći web pretraživač? Nije bitno koliko je staro vaše računalo, laptop ili čak mobitel. Dovoljno je da odete na Boosteroid i napravite svoj račun. Najbolja stvar kod svega toga jeste što Boosteroid vas košta samo 4 eura mjesečno. S pomoć Boosteroida imate pristup kod 50 besplatnih igrica i više od 150 igrica koje se plaćaju. Međutim, ukoliko već posjedujete neku igricu poput FIFA 2020, CSGO, PUBG, možete koristiti vlastiti Steam, Origin ili Uplay. Zaboravite na skupo gaming računalo i igrajte igrice na Boosteroidu sa svojim prijateljima. Link se nalazi u opisu samog videa. Boosteroid.com. Pozdrav štiteri moji, dobrodošli u još jedan video na mom kanalu. Ovog puta igramo Brawl Stars, tak da brzo imam izazov za vas, a to je da u roku od 3 sekunde zaštitite like, subscribe i uključite sve notifikacije. Idemo sad! 3, 2, 1, ko je uspio nek napiše hashtag jesam i nekom od vas ću ostaviti u srcu. Naravno, nemojte zabraviti zapratiti mene na Instagramu i zašnitati subscribe kod Tinexa jer je Tinex sa mnom tu, tak da mu brzo izgrbite sa subscribe-om. Nećemo puno dulje šnitri moji, idemo u još jednu brutalnu epizodu Brawl Starsa. Znaš ti tri moju Brovo Starsu, Tinex pozdravi ekipu jer ako ne pozdravi... Evo ekipa! I bolje ti je, i bolje ti je, znaš jer da nisi pozdravio, ti tri moji zašnitali bi ga tamo, vidio mi ono u komentarima, svašta. Hehe, šalim se. Uglavnom, Tinex je danas s nama tu, zašto? Jer ćemo danas ja i Tinex malo igrati sa novim brawlerom. Ja ću po prvi puta zaigrati sa Gale-om i nadam se da će biti brutalni gemovi. Prvo ćemo pogledati šta ima u šopu, mislim ja sam već vidio, ali da vi vidite šta mi je došlo u šopu, a to jest... Došao mi je Star Power za Mortisa. Tako da ćemo kupiti taj Star Power. Zašto? Zato što imamo ovak i onak 11.000 golda. Šta će s njima kad i ne mogu ništa iskoristiti. Nemamo ništa u šopu. Ha, šalim se, imamo. Uglavnom šnitri boj dolazi nam za 6 dana i 16 sati. Nam dolazi skin Tropical Sprout. I dolazi nam za 3 dana i 16 sati Rogue Mortis. Pišite dolje u komentaru ako želite da kupim te skinove kad se ima gemove pa da potrošimo to, razumijete. Ako budete lajkali i pisali dolje u komentaru kad se će to kupit će. Tak Tinex? Tako je, tako je. Kupit će i Tinex odmah, pošto da ne. I Tinex će kupit, da. Kada je šnitri boj, vidjeli ste da sam došao do tajera 30 i... 30? Nisam na 31. Trebam napuniti do 31. Ja sam si došao na jednu brutalnu ideju. Ako ovaj video bude imao 40.000 lajkova, ja znam da je to puno. Ali zato i hoću KC će kupiti cijeli pes. Znači doćemo prvi na Balkanu sa cijelim pesom. Ako budemo imali 40.000 lajkova, KC kupuje to i očekujte još brutalniji video, ali to će Jakovo otvarati zato što mi treba sreća. Mislim, vidjeli ste u prošlom videu kako mi je Jakovo otvorio sve moguće. Tako da, da, ako bude 40.000 lajkova, kupujem sve to. Imat ću skin za Gale-a i imat ću brdatog. Tako da, Tinex, jesi ti ready da mi krenemo igrati? Ja sam, evo, ti smo ja već. Ne, ja, ne može ovaj Tinex doći do riječi od mene, ali nema veze, mislim, realno, zna se ko... Ja se popuštam sve, čovjek, prekim. A ja znam, ali ja sam glavni, razumeš me, ja sam glavni, ovo je moj kanal, tako da, ja ću ići, Tine, idemo mi lijevo, pusti ovu budalu. Ovo će biti, mislim, ono, malo easy. E, Buraz, ja ga prvi put igra, ja zaboravio na ovo. Jo, što je ovo dobro, Buraz, ovo je brutalno. Aj ti njega, ja ću ove tu, jao Burez, ovi su preloši, štitri moji, ovo su početnici izgleda. Šta ćemo napraviti sa ultom, idi ti lijepo. Da. Kogod je tu, ti ga može baciti. Sad ću ja njih sve baciti. Dolazim ti, ne ja. Ne trebaš men dolazi, sam piš, evo ja tamo idem, sad ću ja njih ultat. A ček ovaj znak, smeta taj znak. Ma ništa to, ma ne smeta ništa. Kako ne smeta? Pa ne smeta. Ma me smeta. Me smeta, bacit će mi. Čekaj. Malo sam ih otpuho. Loše vrijeme dolazi, loše vrijeme dolazi. Stoja. Ovo je prebrzo štitri moji, realno. Prvi game odmah vin, laganih 8 trofejića. Ja nemam ime, a nemaš ga ni ti. Čeće, imamo imena ko da smo iz tamo. Ma nije bitno odakle. Idem ja ovdje, neko ovdje baco. Vidi budale. Nemate više. Tine, sad ste ja spasti, Tine. Dobro, čekaj, uzet ću ja, nemoj brinut. Dobre, Tine, pa ja sam prejak, pa ja, meni je namaksani brawler. Pa ja. Oće, ubit će me. Ubit će, ne, morat ću uzet. Uzim, ajde, bolas.
7, evo ti nek se za 3 sekunde. Dobro, dobro. Sad se pokaju ja, Romo. Nećeš uzet to, nešto uzet. Pa štitri moj, pa mi smo prejaki. Mislim, ja sam prejak. Dobro, i ti nek se. On se trudi. Trudan će ostati koliko se trudi. Ja to vidim. Vidim budale. 8, 9, 6, 5, 3, 1, eto me. 3, sad ću umret, sad ću poginut. Sad ću poginut, te me nervirat ću. Ote me, vidi me. Vidi me kako sam lijep, vidi kako imam lijepi nosić. Ja. Šut, šut. Ajde ih ti stisni ovdje, ja ću dolje otići. Oni ne znaju da sam ošao dolje. Da me nisu vidli. I to je to, sad su nadrljali. Znači, e. Ja sam zauzao. Nemoj govorit to, budalo jedna. Vraćaj se, vraćaj se. Ne, šta se vraćaj? Vratio sam se ja u iza. Vratio sam se. Neće, neće. Buraz. Ne, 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 buraz. Opušteno sam četiri. To je jak. Ček, nemoj, polako. Tamo ga ti spavamo. E, to, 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 Tine, ja ću ga sad ovdje. To, idemo, idemo, idemo. Dobro. Možga ti, možga ti, ma mogu ja. Eee, pa sad je on nadrljao. Hihihi, bravo Tine, a nek su oni dobili svoje, nek su oni dobili svoje. E sad dobili. No evo ti na, malo, malo, malo snijega, malo snijega. Ček. Sad njih hiti. Au. Evo ga, spono se frajer, ne. Dobre. Čekaj, evo ga, sad je dobio svoje. Ma nemoš ti na nas, nemoš ti na nas. Pa ja, lagano, 9 rank 2. Ja sam najveći realno gil na Balkanu. Kad se, ako želite da kad se dođu do 500 trofeja, u nekom od narednih videa napisajte dolje u komentaru i kad se će doći brzo. Ma, ma džubre jedno, ma gled, vidi ovo, šta je dobio, e sad ću skoći na nas. A nemoj se stiskat uz mene, budalo jedna. Joo, a ti špricali, ti špricali. Ejde, dođi. Gde ubiju Tine, više. Jo, vidi ona što mi je. Sa ona mene, ne mora. A jesi fula, mogo si joj tu. Jo, vidi bure za ovo, šta je ovo? Au. Šta se fajtaju? Čekaj, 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 ja pušam ove gore. Dobro, čekaj, čekaj, ja sam s ovima. O, au, oni ne znaju da sam ja jak. Ma šta si? Vidi ovo. Dobre, dobre, čekaj, oni su mislili da mogu kad ja dobiti. Pa nemoj to govoriti. Tine, ja trebam pomoć. Mene žele ubit. Dobro. Dobro. Čekaj, ja sam u problemu. Skoro. Tine, u problemu sam. Ja umro, Tine, nemoj, nemoj, nemoj umrit. Drž se, drž se. Jao, pa na meni dva tima bila. Jao, vidi ovo. Dobro, ja sam za 7. Neš ti to uspjet. Ma, neš. Jo. Ma, vidi ga. A gdje ćeš ti, a gdje ti? Šta ti radiš, konja? Na deski pošao, dečko! Ha, dobio je po tambori. Ju, vidi, loše. Ju, ju. Ne, mene ubio mali, nisam ga ni vidio! Rank 3-3-3 moji, nema se zancije. Ova bi sad htjela da to vidio. E, aj, i mi bismo htjeli, vjeruj mi. I mi bismo htjeli proći tud. Nemoj pucat! Hilaj se. A i ti glup, brate. Jel može? Kako si glup? Ti si meni sad zezno. Ljudi, on me je zezno, va, laže. Džubre, koliko me je zezno. Frajer. Oooo, vidi kako sam... A puno sam, on ima range, naš koliki. Vidio ovo. On je ko Piper. Aj, dobro, i ovaj isto spravo. Budala. Kako me... Vidio ovo. Vidio ovo, budala stavila. To, to, to. Što je ovo? Vidi, vidi, vidi ti. Jao, vidi ovog peknjezera od ovog. Joj, pičune, nazad. Čekaj. Ma, sad će oni, au, dobili su svoje. Joj, što je ovo, koliko se bounsalo? Jesam ga, jesi ga ti poguro, sad ga ne mogu. Ma, mići ovo tu od, odavde, mići taj zid, neće ga vidi. Sad će staviti malo snijega na njeg, vidi, snijeg. He, Tine. Snijega, snijega, snijega. Čekaj, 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 moramo probat, bro. Ma, čekaj, ma ovaj Tine je rip. Ne, ne. Ne, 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 ja se šalio. Gdje ti ne ubiju? Ne, nemoj, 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 nemoj ubit, nemoj ubit! Vidj budalu. Aaaa, ljudi, šta je napravio budala njoj? Vidi, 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 a u što damage-a deal-a, pa ja ne vjerujem. Ovaj će se utaj. Gle sad ovaj bounce. Ma koliko je ovo te... Joj, koliko me sekira igrica, koliko me sekira, vidi ovo. Šta te sekira, šta te sekira? Ma sekira me to što mi pošalje ovog malca, mrš. Evo ti. Ti ne baci tu loptu. Radi nešto, pala, radi nešto. Joj. Brate, ovo je napijet oko...
Bem ti Miša vidi ga bijaš. Ma šta ćeš? Jao Tine, jel ti njega? Vidi ovo. Purez, ja sad gledam, pa ti ako njega pogodiš sa svih 4, 5, 6 grudvica, on je ripenzi. Pa jabalan. Da, ja sam ovdje ovo iskerio. Tine, dodaj Tine! Eto, dodao sam ga, ne bude Tine sneće. Nema gola. Ali, ovoga puta, kad se je spremio. Jao, Tine, kako sam ih tu. Evo ga, znači, štitri moji, realno ja sam Tinex ovdje poguro malo, a nema veze, pogurat ću ga i drugi game. Tu se ja njih poguro, ha. E, Burez, pa... A? Pa, znaš ti šta mi možemo napraviti s ovom ultom? Jao, vidi ovo. Daj sad. Pa šta će, evo, ona će zabit šut. Vidi, dobila je tri šat, to je bilo Martinela, jeste. Tine, ne, nije fair. Čekaj. Au, jao Tine, zagradio si me, kakva si ti budala, zagradio si me. Nisam ja to bacio, to je ovaj drugi, bacam ja to nikad. NE! Jao, slučajno se bacio, štiteri moj, desi se. Desi se da se Lionel Messi. Au, a kako ono se to uništi, ta trava? Šta, kako se? Uništi ta trava, Burez. A uništi se ako... Uvidio ovaj se budala... Ne, bravo. E, nema Martinesko da ima milion. Ja, ulta će. Dobre. A džabašta, ulta, kad će... Bem ti Miša, ja ću uletit u to. Dobro. Ajka, proć gore, lič. Dobre, ja ću ga spasit. Ništa, gotovo, zauzeto. Dobro. Zauzeta na telefon. Pošto zabiti, ma bravo. Ma, džiđi. Ma ja sam tu 90% posao odradio. Realno, štitri moji. Star player sam opet bio ja, ako ste vidjeli da sam bio, pišite hashtag kad se najbolji star player ikad. Lagano smo 51 trofej digli na novom brawleru, ako želite da ga dignem na 500, pišite to dolje u komentaru. Nemojte zabraviti šnitri moj, lajkat ovaj video, zašnitati subscribe kod Tinexa i mene. Mi se vidimo u sljedećemu, ne vidimo se. Ja se nadam da ste uživali ovom videu, mi se vidimo u sljedećemu, do tada znate i sami, veliki pozdrav.